Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste prvi put kod mene na kanalu, moje ime je Milena i hvala vam puno što ste tu. Znam da ste navikli da kod mene najčešće viđate videe vezano za šminku, kozmetiku, modu, vlogove, ali eto danas vam snimam nešto malo drugačije, ozbiljnije. I ukoliko vi imate neku želju da vam snimim neko svoje iskustvo ili savete vezano za bilo koju temu, pišite mi. Ja svakako imam već neke ideje, ali bit će mi drago da pogledam šta je to vas interesuje. Danas pričamo o nekim mojim savjetima kako se osloboditi straha od vožnje. Inspiraciju sam dobila još pre godinu ili dve, nisam tačno sigurna kada sam okačila svoju sliku gde sam vam ja ispričala to svoje iskustvo i kako je to sve bilo kada sam počela ovde da vozim. I dosta vas me je pitalo kako sam se oslobodila, koliko dugo vozim, kako je sve to počelo. Pisali ste mi da vi imate još uvek strah, da ste položili recimo pre XY godine i da ne vozite, pa da ne znate kako, da ste se i vi preselili u veći grad, pa da tek sad imate još veći strah i slično. Htela sam da vas snimim, ali je to bio tada moj početak i znala sam samo neke stvari koje bih mogla da vam kažem, a sada nakon, recimo ovo već koliko dve godine kako vozim, imam već neko jako iskustvo, mislim ne i jako, ali dovoljno za ove dve godine, da mogu da vam kažem neke osnovne stvari. I ja sam napravila takav koncept da to bude 10 savjeta koje bih ja sebi rekla pre dve godine ili bih volila da sam čula to pre dve godine. Doduše nije da ih nisam čula, pričali su mi ljudi koji su bliski meni, pogotovo Mario jer sam sa njim vozila, ali verovatno će i vama to tako biti. Dok to ne prođete, to iskustvo, dok sami sebi u neke stvari ne uverite, džaba vam svaki video, svako mišljenje, svaka reč bilo kog drugog. Međutim, naravno, dobro je da što više to čujete, jer ćete u to brže, da kažem, poverovati. Ovako, ja sam položila 2000, koje je, pre 10 godina, sa 18 godina, tada najčešće svi polažu i neki taj period, ja sam negde preko leta položila i tu preko leta dok se još nisam, sljedećeg godina sam se preselila za Beograd, ali to još leto sam nešto kratko vozila. Moja mama je i dalje ima veliki strah što se tiče meni i moje sestre da mi vozimo. Uvek mi je govorila, vozit ćeš kada budeš naučila da voziš. I ja sam uvek pitala, dobro, samo mi reci kako? Kako ja da naučim ako ne vozim? Doduše, ja nju razumem, mi smo imali veliku porodičnu tragediju i to se potiče odatle i to mi je jasno. Tako da, ukoliko ste kao moja mama, ukoliko imate onako strah, možda bi trebalo da polako, ne znam, da se makar potrudite da, recimo, vašoj deci ili osobi koja je u vama u blizini, a koja se boji da vozi baš iz tog razloga što ste vi taj strah možda pojačali, možda da se trudite da joj pomognete, zato što će to kasnije sve teže njoj pasti. Tako da kažem, ja sam to vozila, eto to kratko, onda sam se naredne godine preselila za Beograd i nakon toga gotovo da nikada nisam vozila ili retko kada, možda jednom godišnje kada se odem za Negotin i nešto kratko do, ne znam, do grada ili slično, ali stvarno, stvarno retko. Prvi put kada sam stvarno počela da vozim jeste 2018. godine, znači pre dve godine u oktobru, novembru. Tada sam prvi put kupila svoj auto i to zbog potrebe posla. Moram da imam, mislim nije baš da moram, ali je mnogo lakše i praktičnije da ovdje imam svoj auto, da mogu svakodnevno da idem do posla i nazad zbog radnog vremena i sada da vas time ne zamaram. I sećam se da je, ja sam bila svesna da ću morati da ga kupim i da ću morati da počnem da vozim. Krenut ćemo da vas sada ne davim tom svojom pričom koju ću spomenuti, tačnije provući kroz ove savete, ali krenut ćemo odmah od prvog saveta, a to je nemojte da pravite duge pauze. Ukoliko ste sada položili, onda se trudite da imate neki kontinuitet, ne morate vi svakodnevno da vozite, ali da prosto imate tu neku rutinu ili da sebi napravite neki plan ili da se trudite, bez obzira i na stranu, strah koji osjećate, da kad vam god iskoči neka prilika, kada žele neko da vam, ne znam, da bude s vama da vozi ili vam neko ponudi, da se trudite, jel, da
da se na taj način oslobodite straha, a i sa druge strane tako ćete vežbati i tako se, jel, mislim, najbolje i uči. Sa druge strane, ukoliko ste već napravili tu veliku pauzu, stisnite zube i možda baš sada pravi trenutak, ne možda nego sigurno, da kažete sebi ok, odoh sada da upalim taj auto i jedan krug samo da izvozite, bit će vam dovoljno da se motivišete i da sljedeći put ili sutradan ili nije bitno kroz par dana ponovo sednete. Stvarno je potrebno da što više sebe motivišete, a najbolji način jeste tako što ćete sebe naterati da vozite, verujte mi. E sada, drugi moj savjet jeste da na početku, kada krenete tek da vozite, da se trudite da nađete osobu pored sebe, ne mislim instruktora, nego neku osobu koja je vama bliska i koja vam je uvek dostupna ili često dostupna, a da znate da imate pre svega mnogo poverenja u nju i da znate da je dobar vozač. Recimo, ja sa mojom mamom zbog prethodno pomenute priče ne mogu da vozim, ni dan danas, ni sada, kada vozim ovde svakodnevno, čim odem za Srbiju, ja ne mogu nju da vozim. Vozila sam je jednom kolim ovde kada je došla od aerodroma i tad sam bila bukvalno od šoka i svega nesvesna da nju vozim. Tad sam je prvi put dobila pohvalu da je ono kao dobro sam vozila. Ali inače, kada odemo za Srbiju, ja ne mogu nju da vozim, znači, jer ja unapred znam da ćemo se mi oko nečega posvađati ili prosto imam taj strah, jel, to je baš zbog prethodne pomenute priče. I jedina osoba sa kojom bih ja vozila, tačnije učila i sa kojom sam učila, jeste Mario, zato što ne samo ja, nego i većina naših ljudi stvarno smatra da je on izvrsan vozač. Ja stvarno mislim da on ima taj neki gen u sebi koji mali procenat ljudi ima. Ima osjećaj za vožnju, ima iskustvo, ima, ne znam čak ni kako bih vam rekla, ima taj X faktor neki u sebi vezano za vožnju, stvarno, zaista to mislim i ljudi oko mene to misle, tako da sam imala tu sreću da imam pored sebe odličnog vozača i on mi je bio instruktor, bukvalno. S tim, naravno, mislim, odmah moram da kažem da sam se ja sam prosto impulsivna osoba i kad bi on meni nešto rekao, ja sam naravno pravila i dramu i svađala se i slično, jer mi je bilo teško neke stvari da prihvatim, ali na kraju krajeva, kad se sve sumira, mnogo sam srećna i zahvalna što sam imala njega i što ga imam da mi za neke stvari uvek skoči, tako da je stvarno mnogo bitno da nađete nekoga koja će biti staložen, smiren, pun iskustva i znanja, jer ćete tako najbolje naučiti i bit ćete sigurni da kada prođe taj neki period, nije bitno i nekoliko godina ili koliko god je potrebno, kada sami sednete da vozite ili kada budete vozili onako nakon nekog dužeg vremena, bit ćete ono fazono, stvarno sam naučila baš zbog te neke osobe koja je bila pored mene. Treći savjet, možda će vam delovati kontradiktorno, rekla sam vam da se trudite da uvijek bude pored vas neka osoba, ali to sam mislila na početku vaše vožnje, koliko god je vam početak, da li par mjeseci, da li par nedelja, par mjeseci, možda čak i čitava godina, to uopšte nije problem, neko prosto se oslobodi kasnije ili ranije, neko ranije, samo je bitno da uvijek imate tu rutinu i jednom ćete morati da presečete i da vozite sami. Mislim da koliko god sam sada rekla da je meni Mario pomogao, ja mislim da ja sebi najviše pomažem kada vozim sama. Ja u njega imam 100% poverenje i možda sa jedne strane to nije dobro za mene, jer sam se ja mnogo u nekim situacijama opustila kada se sa njim vozim, jer ja računam da je on tu, što naravno da nije dobro. Dok recimo kada vozim sama, meni je koncentracija na 300%, toliko brzo mislim, toliko brzo donosim neke odluke kada je to potrebno ili prosto vidi se da sam toliko uključena da je to neverovatno, a sa njim mi je koncentracija ili pažnja malo niže zato što znam da će mi on pomoći, jer on dok vozimo uvek je 200% skoncentrisan bez obzira što ja sad već 2 godine vozim. Tako da, molim vas, ukoliko već neko vreme vozite, imate osjećaj da ste spremni, a opet vas nešto koči, verujte mi da je pravo vreme. Verujte mi da je pravo vreme da samo sednete sami da se vozite. Ali, ono što bih vam ja savjetovala, da vozite ili uveče, kada nije tolika gužva, kada nema toliko saobraćaja, ili recimo nedeljom, ujutru, tada sigurno nema gužve, i da vozite rute koje su vama sigurica. Recimo, meni je to bila
ruta kuće posao. Bukvalno ja i dan danas najčešće vozim samo do posla i nazad, retko kada ili kada odem dobro sada već u neki shopping ili slično. A kada idem sa Makijem, često, najčešće vozi on ili idemo njegovim kolima, tako da ta ruta od kuće do posla je meni toliko pomogla, zato što sam ja se tu najviše oslobodila, naučila sam znači kako da vozim sama, opet bila sam dovoljno sigurna da znam put, tako da nisam nešto mogla da, ne znam, da pogrešim, da se izgubim, da sebi u tom trenutku stvorim dodatni neki stres i to bih i vama savjetovala, neka vam to bude ruta, nije ni bitno, možda oko zgrade, oko kuće, do prodavnice, do posla, nešto što je vama možda i najlakše, gdje možda imate najmanje stresa, recimo, nego da krenete odmah do centra grada i što će vam pomoći da steknete iskustvo početničko, ali opet da steknete poverenje u sebe. Jer kada sam ja prvi put vozila sama do posla i nazad, ja sam imala utisak da ja mogu sada do Srbije da vozim ovako. Nikakav problem, baš zato što sam ta mala stvar koja mi sada, jel sada mi deluje malo, je tada za mene bila wow, svaka mi čast koliko ja dobro vozim i verujem da će vama tako biti i zato ukoliko imate osjećaj i potrebu da sada vozite sami, opet kao pa ne znam, možda nije vreme, samo se oslobodite, verujte mi da jeste vreme. Četvrti savjet, molim vas, bolje da zakasnite nego da ne stignete, pogotovo kada ste na početku, kada nemate neko iskustvo, niti sigurnost u sebe, u auto, u sve. Ja sam na početku stvarno vozila mnogo sporo. Rekao mi Mario, u jednom trenutku dobit ćeš kaznu zato što sporo voziš jer ometaš saobraćaj. Ali mene baš nije bilo briga, zato što sam ja žela da budem sigurna. Znate, ja znam, ja vas u potpunosti razumem. Pogotovo recimo kada krenete prvi put, uđete u auto. Vi nemate osjećaj koliko je ulica široka, vi nemate osjećaj za taj volan, nemate osjećaj koliko vi treba da okrenete taj volan da uđete u krivinu, nemate osjećaj za parking, sve, ja sve to razumem, zato vas molim da mi verujete kad vam pričam o ovome. Meni je bio isto tako čudan osjećaj, pogotovo Beč je ogroman grad. Ne znam, ne mogu ništa da uporedim sa Negotinom. U Negotinu imamo jednu raskrsnicu recimo, i to je bilo to. Kada sam prvi put izašla ovdje na autoput, to je meni bilo, ja nisam znala, to toliko ima traka, toliko ima automobila. Najveći šok mi je na početku vožnje bilo to koliko automobila ima. I uvek sam bila zbunjena ono prvih par nedelja, ne znam gdje ću, znači ne znam, se gužva je, previše nas je. Tako da sve vas razumem i zato vas molim da mi verujete i molim vas, bolje vi da idete polako, da vi budete sigurni, jer kako vi polako budete vozili, tako će vaš mozak, jer na početku vaš mozak, normalno dok tu saobraćaju, ne reaguje, ne radi toliko brzo kao kasnije kada steknete neko iskustvo, ali ćete donositi prave odluke i vi ćete biti sigurni, nećete sebi praviti dodatni neki stres ili nabijati neki strah zato što morate nešto brzo ili zato što eto, vidite da drugi ljudi voze brzo pa i vi, bolje vi polako, ali sigurno, to vas molim. Peti savjet je naravno, mislim, iz mog iskustva, kao i sve što jel sada pričam, jeste da ukoliko možete, ukoliko, mislim, ne znam, želite da kupite sebi auto. Peti savjet jeste da ako možete da vežbate i da taj neki prvi period dok vozite, vežbate i vozite na nekom starijem autu. Najviše iz tog razloga jer će vaš mozak biti opušteniji, jer ćete podsvesno znati, ok, to je stari auto, ne moram sebi, doduše ne znači to da ne treba da brinete ili da kao, ma šta sad iako nešto zvekne mi slično, nije strašno, ne, nego prosto nećete sebi još dodatni stres nabijati u tom nekom smislu, zato što je stari auto i nećete se dodatno brinuti. Recimo ja kad sam kupila auto koji sada imam, prvi dan kada smo krenuli iz radnje, Mario me vozio do posla jer sam se ja toliko toga plašila. Znači ja sam se plašila kako ću ja na ulicu, ja sam ga tek kupila, šta ko ono. I prvih par dana mi stvarno nije bilo prijatno, dok recimo kada sam kupila prvi auto, on je bio star preko 20 godina, ja mislim da o tome uopšte nisam ni razmišljala. Zato što sam bila u fazonu, znam da ću ga promeniti, star je,
bolje da na njemu da se vežbam, da ono, pogotovo kada krenete ne menjate brzine, mislim, prva, druga, treća, četvrta, pa da li treća, da li četvrta, da li levo, da li desno, znači verujte mi, neće vam biti žao, a mozak će vam biti zahvala, nećete se dodatno stresirati oko toga. Morat ću malo da se ubrzam jer ja kad krenem da pričam, ovo će trajati sad vremena. Šesti savjet je da i ako se u bilo kom trenutku uplašite, krene neki napad panike, osjećate neku anksioznost, stanite sa strane prvo stajalište gdje možete da stanete, ugasite auto i odmorite se. To je skroz normalno da imate napade. Ja sam se bojala najčešće na početku kada bih negdje vozila sa navigacijom. Sada mi je naravno navigacija ono najbolji prijatelj u vožnji, ali generalno na početku nisam znala da li da gledam pravo, da li malo da gledam navigacija. Aha, da li navigacija 100% pokazuje kako treba da idem ili ipak ako ima negdje malo levo, ona pokazuje pravo, da li ja pravo, levo. Znači to je ono kao mozak mi je bio ono. I par puta mi se desilo da stanem, nekoliko puta se dešavalo da od muki, od besa krenem da plačem, onda dođem k sebi posle par minuta, krenem kao da se ništa nije desilo, smirena sam i još bolje vozim. Sedmi savjet bih mogla da povežem sa prethodnim. Da se uopšte ne brinite ukoliko ste promašili skretanje, ukoliko, ne znam, krenete navigacijom pa, ne znam, promašite negde pa vam ona pokaže na 15-20 minuta duži put ili slično. Meni se to desilo i relativno skoro zato što nisam dobro procenila gde treba da skrenem, odužio mi se put. U sekundi sam se iznervirala zato što mi je bilo krivo, ali sam poslije shvatila, ok, uradila sam to, teraj dalje, jer ako i dalje vozite pod tim nekim besom i u tom nekom naletu besa i cele te energije, može lako da se desi da napravite i neku narednu grešku. Tako da kada se to desi, teraj dalje i to je to. Ništa se strašno nije desilo. Osmi savjet jeste da se opustite. Ukoliko krenete i vidite da ste pod velikom tenzijom, da imate ogroman strah, vratite se. Naravno, morate sami to da uočite koliko se bojite. Mala, tačnije, doza straha je uvijek prisutna. I sada kada vozite, ili sada nakon nekoliko godina ja kada vozim nekom rutom ili negdje gdje nikada nisam vozila, uvijek postoji ta doza nekog straha ili neizvestnosti, ali ukoliko vidite da stvarno da vam ne ide, da vam danas nije dan, nemojte da se forsirate zato što ćete zbog tog straha možda načiniti neki pogrešan korak i to uopšte ne želimo. Deveti savjet jeste da poštujete sva pravila. Koliko god da će vam kasnije neka pravila toliko ući u rutinu da će vam biti normalno da, ne znam, da stanete na znak stop, što ja izgleda jednom nisam stala pa sam dobila kaznu, ali u to ne verujem. Ali dobro, ili ne znam, na znak za pravo prvenstvo prolaze ili slično, dok ne utvrdite i dok sebi dovoljno puta ne ponovite to, obavezno ispoštujte svako pravilo. Obavezno vodite računa na pravilo desne strane. Recimo, to je meni bilo u početku bilo najteže da kažem, da shvatim, da u sekundi shvatim ko ima gde prvenstvo. Sad mi je normalno to normalno. I zato sam ja to najbolje vežbala u dve, tri uličice koje ovdje poznajem, gdje postoji to pravilo. Tako mi je najbolje mozak kasnije prihvatio. Sad tačno znam kad stanem negdje, aha, taj znak ili aha, ok, i odmah kroz par sekundi mogu da krenem. Tako da ukoliko se za ta neka pravila ne osjećate dovoljno sigurno, onda ponavljajte, bukvalno odite do te neke ulice ili raskrsnice i nekoliko puta radite to. Radite sve dok vaš mozak to ne prihvati i dok prosto ne bude vam to normalno. Zato je deseti i posljednji savjet jeste da prihvatite da je za sve potrebno vreme, da vežbate što više, što češće, ali morate prihvatiti da je potrebno neko određeno vreme, par mjeseci i godina, ja bih rekla godina, da budete iskusan vozač, da možete slobodno da vozite gdje god, a da imate 100% sigurnosti u sebe. Ne pričam generalno za sigurnost u saobraćaju, zato što, kako bih to rekla, uvijek pričam, nismo mi jedini u saobraćaju, ne mora sve da zavisi od nas, ali kada ste vi 100% u vas sigurni, da ćete 100% od sebe da
da sve bude u redu, tako kažem. Ja sam izrazito nestrpljiva osoba i bilo mi je teško na početku da ja moram svakoga dana da vozim, a ne znam dovoljno dobro, ne osjećam se dovoljno spretno, sigurno. Dok sada, recimo, eto, 2 godine kasnije, sam ona u fazonu, čoveče, za 2 godine šta sam sve naučila. Tako da, posljednji savjet bi bio da budete sigurni da će vam biti potrebno određeno vreme, ukoliko naravno samo niste kao Mario rođeni da imate taj neki X faktor, ja svakako nisam. Budite sigurni da ćete to savladati, ali da je potrebno vreme. I uvek kada krenete da vozite, krenite sa tom idejom da ćete vi to svakako uspeti, samo što možda nećete danas savladati taj put ili ne znam, tu ulicu ili tu neku rutu koju ste vi zacrtali, ali zato ćete i sutra probati i preksutra i onda ćete za 3 dana to, za 3 dana ćete to naučiti. To je veština koja se uči, vožnja. Potrebno je da budete 100% skoncentrisani dok vozite i da sebi svakoga dana dok ste u tom početnom periodu ponavljate da je to nešto što se uči, da je potrebno strpljenje i da ćete vi dati sve od sebe da uspite. Ono što je mene motivisalo, doduše ja sam bila bačena u tu neku vatru jer sam morala zbog posla da imam auto, ali to me je motivisalo. Ono, ići ću na posao autom, ne moram više da čekam na jedan i drugi prevoz, da idem pešaka posle od posla, tačno od prevoza do posla, i mene je to motivisalo. Isto što me sada motiviše jeste to što sam sada recimo spremna, ne znam, sada za vikend hoću negdje sa sestrom da idem ili sa drugaricom, palim auto, nezavisna sam. Ja sam neko ko voli da bude nezavisan i kome je to stvarno bitna stavka u životu da bude za neke stvari nezavisan, i to mi je dalo tu snagu i tu motivaciju. Sa druge strane mi je bilo super ono kada samo pomislim nekada ću, Bože zdravlje, imati dete, ne moram da jurim Marija, možda on radi, ne može, palim auto, idem po dete u vrtić, ili nije bitno, ne de Bože, neke situacije koje su kritične, hitne, ne možete da čekate nekog drugog, palite auto, prosto slobodni ste i nezavisni, šta god da radite, u vašim je sve rukama. To je meni isto bila ogromna motivacija i svaki put kada sam ono plakala ili bilo u fazonu da ja to nikada neću, razmišljala bih o tome šta će biti kada savladam ovu prepreku i uvijek mi je bilo bolje. Ukoliko neke od ovih savjeta poslušate, a ja se nadam da ćete sve, nakon nekog vremena, molim vas, mi pišite ako sam vas motivisala, ukoliko sam vam pomogla ili ukoliko vam je na bilo koji način ovaj video služio, mnogo bi mi bilo drago, jer znam da je meni bilo drago kad su meni bitni ljudi pričali da ću to uspjeti, da će to sve doći na svoje. Eto, neću još da dužim. Hvala vam puno na gledanju, još jednom nadam se da sam vam pomogla, ljubim vas i vidimo se uskoro. Ćao!